Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovaj neodređeni integral. Primenjivat ćemo parcijalnu integraciju, ali imamo problem zato što u integralu imamo dve funkcije koje su različitog tipa. Imamo eksponencijalnu funkciju, imamo trigonometrijsku funkciju. I onda se to obično radi parcijalnom integracijom. Za u uzimamo da je sinus 3x. A du ćemo dobiti kada diferenciramo, odnosno nađemo izvod od toga. Izvod od sinusa je kosinus, dakle bit će kosinus 3x i tražimo izvod od 3x, izvod od 3x je 3 i dopišemo dx, a naravno dv će nam biti ovaj ostatak koji je ostao, znači bit će e na x dx, a v dobijamo tako što nađemo integral od toga. Mi znamo da integral od e na x zapravo e na x. I onda primenjujemo onu standardnu formulu parcijalne integracije da je ovaj integral jednak u puta v minus integral v puta du. Dakle, ovdje ćemo imati u našem zadatku u puta v, to će biti e na x puta sinus 3x minus integral od v nam je e na x, a du je 3 kosinus 3x dx, s tim što ja ovu trojku ovdje mogu da obrišem, pa mogu da izbacim ovako ispred integrala. To je sada dalje jednako. Opet nam se ovdje javlja integral koji ćemo raditi primjenom parcijalne integracije i opet radimo na isti način, kažemo u jednako kosinus 3x, a du će biti izvod od toga. Izvod od kosinusa je minus sinus, dakle bit će minus sinus od 3x i puta izvod od 3x, to je 3, ja ću napisati tu trojku ispred sinusa i imamo da je dv jednako ovom ostatku, dakle e na x dx. Drugim rečima, samo v će biti jednako integralu od toga, a to je e na x. I onda je to dalje jednako, ovo prepisujemo, e na x puta sinus 3x, minus 3 prepisujemo, a umjesto ovog celog integrala pišemo ono u puta v minus integral v du. Dakle, u puta v će biti jednako e na x kosinus 3x minus integral v du. Dakle, to će biti v je e na x, a du je minus 3 sinus 3x. Pa ću ja to minus 3 da izbacim ispred zagrade, minus i minus će ovdje dati plus. Imaćemo sinus 3x dx, ovdje sam zaboravio dx da stavim. I to je sada dalje jednako e na x puta sinus 3x, pa se oslobađamo zagrade, množimo sve sa trojkom. Biće minus 3 e na x kosinus 3x plus, odnosno pardon, biće minus, jer ovdje imamo minus 3 da množimo sa plus 3, biće minus 9 integrala od e na x sinus 3x dx. E sad ako bacimo pogled, mi smo ovaj naš početni integral označili sa slovom i. A ovdje dobijemo minus 9 takva integrala, znači ovo ovdje je bukvalno minus 9i, pošto ovaj integral koji smo dobili isti kao taj početni. Dakle, bukvalno mi imamo situaciju u zadatku da je i jednako e na x sinus 3x minus 3e na x kosinus 3x i minus 9i. I onda ovo minus 9i uzmemo i prebacimo sa leve strane jednačine, znači 9i i plus ovo i, to će biti 10i. 10i će biti jednako e na x sinus 3x minus 3e na x kosinus 3x i možemo staviti plus neka konstanta c. Dakle, samo jedno jedino i će biti jednako jednoj desetini od svega ovoga e na x sinus 3x minus 3 e na x kosinus 3x i plus neka konstanta c. I to je rešenje ovog našeg zadatka. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.